znači, ne možeš da veruješ. Prvo, ne znam gdje su našli limuzinu, no haj to, no kad sam videla neko zimnice, nisam mogla se opasuljiti. Kad krenuše dimovi balončići, vatrometi, kad konfete počeše da krikaju, ja sam tam drsa. A rasporedili neko cveće, svećnjake, neka svetla, kuku pa šta su oni. Go haj to, nego dođem ona pečena da mi se zahvali za one poklone za goste, a ja ne znam o čemu se radi, pa i se rasmijem. A čovek me ono štipka ispod svega stala, pa mi kaže, tako ti to kad ja nađem firmu za organizaciju svadbe. A kad dođe torta, ja se raspitija. Svima preporučujem, a da kao nom svom, da ljubomornima zapušite usta. Pa šta? Moram gde? Thank you.